bilo i onih dugovečnih. Ostao je rano siroče, ja vam sad govorim o onim stvarima iz njegove biografije koje su mogle uticati na njegovo delo. Odgajio ga je stariji brat, ali njegove uspomene na detinjstvo nisu baš bile vedre, više su bile gorke, bio je prvo slabog zdravlja, bio je jako bolestan, imao visoku temperaturu i ostao skoro gluv posle toga. Zatim se osjećao usamljenim, a s druge strane, sam brat nije dovoljno poklanjao pažnje njegovom obrazovanju. Obrazovanje je tad bilo važno. Danas možda nije toliko, ali tad je bilo važno toga humanizma. Obrazovanje je bilo vrlo važno i naravno on će mu sačuvati izvesnu rancune. Sad gde je nalazio utehu? Utehu je nalazio u prirodi. Dosta je živeo u prirodi, lutao je poljima, voleo je to i druga uteha naravno bila je njegova poezija, kao i svakom pesniku. Naročito francuska poezija. Čitao je prvo one prethodne pesnike, velike retoričare i pesnike Marolove škole, od kojih se kasnije distancirao u svom manifestu. Godine 1546. sreo je jednog od budućih članova Plejade, Žaka Pelletiera, naredne godine Ronsara i pridružio se pesnicima u koležu Coqueret, čiji je direktor bio Dora Žandova. Po čim je uticajem bio? Bio je pod uticajem Petrarke i Petrarkista. Uopšte Petrarka je dominirao ne samo italijanskom književnošću, nego i francuskom i svetskom književnošću. Mnogi su se na njega ugledali i pod njegovim uticajem objavio je 1549. godine zbirku petrarkističkih soneta pod naslovom Olive. Sad ovo je Olive, ima dvostruko značenje i Oliv, to je maslina i maslinov plod, ali Oliv je žensko ime. I zato su neki preveli tu zbirku kao Olivija. Međutim, to nije dobar prevod, zato što su zanemarili ovom, tu se pojavljuje maslina kao glavni simbol. I prevodilac naravno nekako mora da se opredeli i meni se čini da je bolje uradio Kolja Mićević, koji je to preveo kao maslina. Naravno, vi ćete sad meni reći, pa ima i oliva, ima i na srpskom, to je i maslina i u isto vreme žensko ime. Međutim, ne znam kako vas, ali mene strašno podsjeća na Popajevu olivu i sad naravno to više izaziva komičan efekat u slušalcu i čitaocu. I zato mi nekako, ja mislim da je Kolja to zato tako i preveo sa maslinama, da on insistira upravo na toj simbolici maslina i to s pravom insistira i ima dosta argumenata za to. Ali Olivija je apsolutno i žensko ime i mnogi su pokušavali da nađu koja se to sad žena krije iza tog imena. Ali pre nego što pređemo na ovu zbirku, još da vam pomenem isto jedan važan podatak iz njegove biografije, on je 1553. godine pratio kao sekretar svoga ujaka, kardinala Dubellea, to je Dubellea, porodica Dubellea je kardinalska porodica, tamo je bilo dosta kardinala, tih visokih, znači, katoličkih sveštenika. A kardinal je išao na rimski dvor u diplomatsku misiju. A poveo je svog rođaka, mladog rođaka, kao sekretara. Sad, što se tiče odlaska u Italiju, pisaca 16. veka, francuskih pisaca 16. veka, nije Dubellea jedini koji je išao u Italiju. Italija su bili fascinirani italijanskom književnošću, kao i antičkom isto. Ima bila vrlo važna, a o tome možete da pročitate, jer zato što išao i Rabelais
naročito išao je Montaigne. Znači, svi veliki pisci 16. veka su išli, i drugi, ovi manje poznati, su išli u Italiju, a o tome je reč u mome članku, Italijanska nadahnuća francuskih renesansnih pisaca, objavljenom u Filološkom pregledu, u drugom broju Filološkog pregleda iz 2021. godine, i to možete i na internetu da naći. Znači, nađete Filološki pregled i tamo imate, lepo možete da čitate. Što on ima i tu elektronsku verziju, što je zgodno. E sad, šta ima tu još da se kaže? Kad je pošao u tu misiju, odnosno da prati svog rođaka, Dubélé je imao velika očekivanja za sebe. Mislio je, sad će tamo da piše, da se sretne sa starom kulturom, jer rimska kultura je deo italijanske tradicije, latinska kultura. Međutim, on je bio opterećen, naravno, zašto ga je vodio rođak, nego da mu bude sekretar, znači da radi sekretarski posao, da radi administraciju, da pozajmljuje novac od banaka, znači sve ono što je on kao pesnik, koga je interesovalo samo da piše pesme, prezirao i bio je vrlo nesrećan zbog toga. I on je to svoje nezadovoljstvo izrazio i u poeziji. I u vreme boravka u Rimu, koji je trajao do 1558. godine, napisao dosta pesama koje je kasnije svrstao u dve zbirke, a to su Antiquité de Rome, rimske starine, i Regret, žaljenja, žalopojke, tuge, Kolja Mićević je preveo to kao tuge, žaljenja, i tuge, to je lepše. A to je objavio kad se vratio, znači u Italiju, u Francusku 1558. godine, a iz Rima je doneo još jednu zbirku, koju je iste godine objavio, a koja je pod naslovom Divers jeux rustiques, razne seoske igre. Ta zbirka je značajna po tome što je u nju svrstao svoju pesmu protiv Petrarkista, koja predstavlja parodiju na petrarkističke iskaze. Znači, on je prvo pisao u duhu petrarkizma, imitirao, a onda je posle napisao parodiju, malo se od toga distancirao. E sad, da se vratimo ovoj zbirci, Oliv, inače umro je još i to, kao što sam rekla, 1560. godine, iznenada ne piše, nisam nigde našla tačno od čega je umro, verovatno se i baš i ne zna. Od kapi. Kako sam ja nekako od kapi. Možda. To je krajnje nesigurno, sve što se događa u 16. veku, to je dosta nesigurno, baš ništa dokazano, da ne govorim. Evo za Dubélea još, ali recimo za Rabelais, što nije sigurno. E sad, ko je sad bio taj Oliv? Neki su smatrali da je to bila izvesna gospođica Viol, a Viol je anagram od reči Oliv. Viol, Oliv, Viol. Da je to možda ona, i to je bilo više izgleda tih rođaka, a neki su opet smatrali da je to u pitanju princeza Margarita, sestra Anrija II, koja je na grbu u svome štitu, na svome štitu imala maslinovu granu, olivu. Međutim, nije ni važno ko je bio, da li je to stvarna žena, imaginarna, nije bitno, zato što je Oliv u stvari ideal, izvor pesnikovog nadahnuća, na neki način otelotvorenje platonističke ideje. I to je bilo ime koje je pesnik dao svojom sopstvenom delu, svojoj sopstvenoj poeziji. A i sama reč oliv se pojavljuje u oba značenja kod njega, i kao maslina, drvo i plod, a
maslina ima simboličko značenje, maslina je drvo mira, znači se nosi maslinova grančica, znak mira. S druge strane, maslina je atribut boginje Atine ili Minerve, to je boginja mudrosti kojoj je maslina posvećena. A njen smisao nagovešten je u prvom sonetu koji ima programsko obeležje, koji dakle izražava cilj koji je sebi postavio pesnik, a kako to izgleda, evo da pročitamo. Je ne quiers pas la, ovde vam je ovo, je ne quiers pas la fameuse couronne, saint ornement du Dieu au chef doré, ou que du Dieu aux uns d'adorer, le gai chapeau, la tête Montbiron. Evo vidite, ovde je grafija u 16. veku, nije još moderni francuski, pa možete videti da je grafija kakva je bila u 16. veku, vidite. Ovo la tête, vidite, se piše sa jednim S unutra, a nema akson cirkonfleks. Ali tako je i nastala grafija posle la tête sa akson cirkonfleksom, odnosno izbačeno je to S. Ali, kako bismo to preveli, pročitat ću vam i prevod Koljevićevića, a uzgred vam i objasniti šta je to, jer ja bih vam to sasvim prozno prevela, a on je to u stihu. Naravno, kada se prevodi, odnosno prepevava, uvek se malo izmisli, uvek se ne uklapa da se rimuje baš onako kao naročito kad se prevode rimovani stihovi. Ali mislim da u svakom slučaju je smisao sačuvan. Čitam sada taj prevod, ne želim da me lovori slave. Vidite, kaže, je ne quiers pas la fameuse couronne. Ne tražim slavni, lovorovenac, venac. Da mi ih Febus stavi na teme, a sad ovde u originalu, saint ornement du Dieu au chef doré. Le Dieu au chef doré, ovde le chef znači glava, testa, ovo šef jeste. A ko je taj bog sa pozlaćenom, da tako kažemo, glavom? To je Apolon ili Feb ili Febus. I onda je Kolja lepo tu stavio da mi ih Febus stavi na teme, tako da mu se lepo uklopi broj slogova. I to da se uklopi. Nije lako to prevoditi. Znači, ne želim da me lovori slave, to je ovde malo skrenuo smisla, ali da mi ih Febus stavi na teme, nit da mi Bacchus, kad dođe vreme, ovije bršljan svoj oko glave. Ovaj Dieu aux uns d'adorer, to je Bach, ili Bacchus, bog vina. Znači, on je suprotan boginji, recimo, mudrosti. Šta sad tu pesnik kaže? Pesnik tu odbacuje niz venaca, a ti venci predstavljaju poeziju. Znači, odbacuje Apolonov lovorov venac, to je simbol velike uzvišene poezije. Zatim odbacuje Dionisov venac od bršljana, simbol vinske poezije. Odbacuje i Venerinu mirtu, encore moins veux-je que l'on me donne le mol rameau en cypre décoré. Ne želim da mi sa krete plave venac od mirte zelene spreme. Ta mirta, to je, znači, vezana za boginju ljubavi Afroditu ili Veneru, znači neće ni ljubavnu poeziju da piše. Pazite, ako je ovo zbirka ljubavnih pesama, kaže, neće da piše ljubavnu poeziju, u stvari pomalo erotsku, jel? I šta on bira? Bira maslinu. Maslinu koja je atribut boginje Minerve. Celui qui est d'Athènes honoré, seul je le veux, et ciel me l'ordonne. Sad kako je to preveo Kolja? Maslini moje sve želje streme,
nebesan, nek je na mene stave. Dobro, to malo je slobodno, ali tačno u stvari. Znači, bira maslinov venac. I šta dalje kaže? Ô arbre heureux que la sage déesse, en sa tutelle et garde, a voulu prendre pour faire honneur à son sacré autel. Orne mon chef, donne-moi hardiesse de te chanter qui espère te rendre égal un jour au laurier immortel. Evo kako je preveo Kolja. O grano srećna, boginje drage, koja te uze rukama smeli, da tobom oltar njen sveti blista. Ovi mi glavu i daj mi snage, da opevam te ja koji želim, da budeš s večnim lovorom ista. Šta je poenta? Poenta je da on bira maslinov venac od maslinovih grana, koji želi da izjednači sa lovorom. Koji je to lovor? To je Petrarkin lovor. Sa Petrarkinim lovorom. Znači on usvaja jedan kod, jednu poetiku koja se vezuje za italijanskog pesnika Petrarku. Znači, time izražava svoje odbijanje određene vrste poezije i želju da stvori poeziju koja je u skladu sa Minervinim atributima. Minerva je boginja mudrosti, znači poeziju koja je učena i uzvišena i u kojoj će se ljubavno iskustvo izjednačiti sa saznajnim iskustvom, što je uključuje u kontekst platonizma. Dalje kaže da po vrednosti, ovo što sam rekla da je poenta, i slavi želi da izjednači maslinu sa Petrarkinim lovorom, znači Petrarka je simbol određene ljubavne poezije koja nije erotska, nego koja idealizuje ženu. Koje su dve glavne teme u ovoj zbirci? To su voljena žena i pesnikova ljubav. Znači, to su dve glavne teme. I u drugom sonetu ova žena, Oliv, više ne označava pojam, reč Oliv ne označava više maslinu nego ženu. Međutim, ni žena tu nije imenovana, nego je označena ličnom zamenicom L, ona, pisano početnim velikim slovom. Tu je reč o Olivinom rođenju, ne možemo kažemo maslininom rođenju, moramo kažemo Olivinom rođenju. A ne možemo ni Olivija, vidite kako je to nezgodno. Nego moramo ipak da eliminišemo Popajevu Olivu i da se usredsredimo na ovo. A to rođenje pojavljuje se kao otelotvorenje božanskog bića, ideje, ideala u čulnim oblicima zemaljske lepote. A to biće tu lepotu prožima dahom večnosti. I samo rođenje se pojavljuje kao kosmički fenomen, zato što se događa u vreme kada, i sad dolazimo do hiperbole, u vreme kada čitav svet i čitava priroda, nebo, zemlja, more blistaju u zanosu lepote, mirisa, spokoja i sreće. Znači jedan veličanstveni trenutak. A pojavljuju se u stvari kao skup nečeg najlepšeg što postoji na svetu. I sad on to daje tu i precizna. Ta priroda nju obdaruje svojim najlepšim osobinama. Pa onda dalje kaže pesnik, tenio je od belih krinova, kosa od zlata, to su sve konvencionalna poređenja i metafore, usne od ruža, pogled od sunčevih zrakova, i te slike zlata, znači tu su nakit, drago kamenje, koral, mermer, alabaster, slonovača, ruže, karanfil, razno cveće, talas i loare. Sve to su opšta mesta petrarkističke poezije. I to pronašao Dibele.
A Dubeleova originalnost otkriva se tek na nivou celokupnog dela. Evo je sad jedna od tih pesama koja pokazuje, to su hiperbole sve. Ova cela pesma, to je 133. sonet, počiva na hiperboli. Déjà la nuit, en son parc amassé, un grand troupeau d'étoiles vagabondes, et pour entrer aux cavernes profondes, fuyant le jour, ses noirs chevaux chassaient. Kako? Noć, čitam opet u prevodu Koljevićevića, noć sijaše ispod svog okrilja, vidi se sad ovo, što je to slobodan prevod, ali kao celina to je tačan prevod. Sjajne zvezde nebom raspršene, i dok crni konji joj se pene, pre osvita skrise u dno špilja. Znači, šta hoće da kaže? Da je već noć polako padala, jeli, sad on tu pisuje Déjà la nuit en son parc amassé, već je noć skupljala, bukvalno, veliko stado zvezda lutalica. Noć sijaše, ovo je dosta slobodno, moram da vam kažem i šta je bukvalno. Et pour entrer aux cavernes profondes, i da bi ušla u mračne pećine, znači noć se u stvari povlači u svoje mračno boravište, noć je personifikovana. Fuyant le jour, ses noirs chevaux chassaient. Vidite kako imate ovaj ritam. Bežeći od dana, svoje crne konje je terala. Déjà le ciel aux Indes rougissait, već se nebo, sad on u stvari prikazuje zoru, već se nebo na istoku, ovo Ozand, tamo gde je Indija, znači to je istok, na istoku crvenelo. Moram ipak da vam prevedem, ovdje je dosta slobodno. Et l'aube encore de ses tresses tant blondes, a zora je svojim plavim, da kažemo, kikama, ona kaže kose njene, faisant grêler 1000 perlettes rondes, sad zora dok modre kose njene blistale su kapljice sleđene. Nije to pogrešno, samo to je prepevavanje, znate, da nekad kad se analizira mora da se čita original. Znači, sijali su rosa, jeli, ove perlete, to je rosa, u stvari biserčići, biserija, to je rosa koja se upoređuje sa biserima. De ces trésors, les pré-enrichissait. Ovo je sad dobro, svojim blagom polja blagosilja. Polja obogaćuje, ovdje sam u prošlom vremenu, ali... sad vidite, to vidite prirodni fenomen zora, ono kad zarudi, pa se pojavljuje zora, odlazi, tera noć, koja je personifikovana, samim tim je zora personifikovana, jer ona kaže blagosilja. Polja blagosilja, znači kao da je neka ličnost. A šta se sad događa? To se događa na istoku. A šta biva na zapadu? Quand d'Occident, comme une étoile vive, je vis sortir dessus ta verte rive, ô fleuve mien, une nymphe en rien. Kad ugledah sličnu živoj zvezdi, na tvom bujnom žalu da se gnezdi, reko moja, nimfa vedrog oka. To je nimfa nasmejana, ali to se ne bi rimovalo. Morao da kaže tako. Znači, nimfa, koja je to voljena žena? Šta se zbiva? Žena u kojoj je on zaljubljen, ili već kako ćemo da formulišemo.
Alors, voyant cette nouvelle aurore, le jour honteux d'un double teint colore, e Langevin e l'indique Orient. Tad videći sjaj te nove zore, ta nimfa, ta nova zora, le jour honteux d'un double teint colore, dan postiđen jače se razgore, to je skoro pa tačno, et Langevin e l'indique Orient, nad Anžujem i iznad istoka. Šta biva, šta je to sad, ko je to? To je ženska osoba, jeli? Žena kojoj on peva, kojoj je posvetio ovu pesmu. Ona, a šta je ona? Ona je nova zora, zora koja sija više od sunca, jer se pred njom dan postidao. Znači ona je, to je hiperbola, jeli? Ona je tako veličanstvena da se dan postideo pred njom. A sad onda, dan da bi sad i on nešto, sunce da bi ono nešto, onda boji dvostrukom svetlošću i Anžuj i zapad i istok. Znači, to je hiperbola, tako se opere žena. Nije to nešto novo i originalno, ali to je, znači, petrarhistički kod. Oliv je ogledalo sveta i emanacija božanske lepote. Novo sunce čiji zraci, a to su, šta su ti zraci? To su njene oči, jel? Obasjavaju prirodu novom svetlošću, blistavijom od sunčeve. Njen pogled se dalje izjednačava u pesmama sa Amorovom strelicom, znači opet jedna mitološka reminiscencija, koja probada pesnika. Vi znate da u mitologiji imate, kad se neko zaljubi, znači probala moje srce Amorova strelica. Amor ispaljuje svoje strelice i pogađa u srce ljude. Znači što to pokazuje, prvo pokazuje racionalnost ljubavi, znači ne zavisi od čoveka da će se zaljubiti, nego od toga da će ga pogoditi strelica. Znači, ljubav je fatalna, protiv volje ili mimo, najbolje rečeno mimo volje subjekta. I to je slučaj i sa pesnikom ovde. Druga tema, sad prelazimo na drugu temu, a to je ljubav, pesnikova ljubav. A ljubav se, i sad tu imamo platonističku schemu, pojavljuje kao elan koji vodi toj apsolutnoj lepoti, u stvari ideji o lepoti. I ona je, kao što sam vam rekla, iznenadna, sudbonosna, fatalna, pošto, kao što sam rekla, ne zavisi od čovekove volje. Ne odluči čovek sam da se zaljubi. U trenutku kada ugleda, i to je trenutno, u trenutku kada ugleda Olivu, pesnik biva proboden njenim pogledom kao Amorovom strelicom. Imate ta poređenja, u nizu pesama imate poređenja njenog pogleda sa Amorovom strelicom. Dalje postaje njen rob, time ga zarobljava, pogađa ga u srce, zarobljava ga, okiva ljubavnim lancima, znači on je kao robijaš, to ko je zaljubljen, ništa drugo ne vidi. I u njegovom srcu pali ljubavni plamen. I to su takođe konvencionalne slike. E sad šta se događa? Međutim, voljena žena ga odbija, kaže ne. A to ne umanjuje njegovu ljubav. Poradi. Ali sad se ta ljubav pretvara u patnju, sad pati, što ona ne odgovara na njegovu ljubav. I ne samo što pati, nego i uživa u toj patnji. Naslađuje se patnji. I to on izričito i kaže. On kaže da voli vatru koja ga sažiže, strelu koja ga ranjava i okove koji ga stežu. Znači, to su sad ove slike koje on razvija u 10. sonetu.
Ljubavni jadi postaju izvor naslade, na kojoj on insistira u mnogim sonetima, recimo u 108. sonetu, gde ponavlja pridev du, sladak, šta mu je sve slatko, sve od tih patnji i muka. Slatke su mu suze koje lije, sladak mu je žar, dva blistava sunca, to su dva oka koja ga sažižu, slatka mu je smrt, on sad i umire od toga, ali to mu je slatko, zato što obožavanje, i sad imamo poentu, njene svete lepote, podstiče, i sad evo nas u platonizmu, krila njegovog duha, ta slika krila, duha i duše, krilima leti u izleće, to je platonistička slika, znači podstiče krila da se vinu u središte najviših ideja. Na Petrarku se nadovezuje Platon, koji je inače nadahnjivao i Petrarku. Po Platonu, to je sad njegova idealistička filozofija, predmeti koje nazivamo stvarnim, u stvari su samo odrazi večnog sveta ideja u kome se nalaze uzori tih predmeta i ti uzori su jedini stvarni, samo su ideje stvarni. A naši osjećaji, koji su vezani za telo, a telo je podložno propadanju, omogućavaju nam da spoznamo samo privid, znači ne pravu stvarnost, nego privid, a naša duša se može uzdići do ideje samoznanja, do čiste ideje. I ta duša, opet o Platonu, sve kaže šta Platon piše, u dijalogu Federa, ali u drugim državi, u nekoliko svojih dela, on izlaže to svoje shvatanje. Ta duša je živela nekada u uzvišenom svetu ideja i posle je prognana u svet, zemaljski svet, među ljude, ali prognana je u tamnicu među ljude, u tamnicu tela, znači nije duša više slobodna, nego je u telo, a telo je sputava. Sputava je da se vide ka svetu ideja, ali ona će se jedanput vratiti u taj svet ideja, za kojim je sačuvala nostalgiju. Znači, to je težnja, znači kad se pesnik zaljubi u ženu koju vidi u njenom zemaljskom obličju, ideju vidi u zemaljskom obličju, on onda teži toj ideji, teži uzdizanju. Tu platonističku koncepciju Du Bellay sledi do detalja u sonetu koji kritičari, književni istraživači nazivaju sonetom o ideji, mada sonet po pravilu nema naslov. Kao njegov naslov označava se prvi stih, ali nije ni on dao naslov, ali to se zove sonet o ideji. To je 113. sonet u zbirci, to je jedan od poslednjih, ima 115, znači to je već kraj zbirke. I sad to je jedan od najpoznatijih i on se nalazi u svim antologijama francuske poezije. Si notre vie est moins qu'une journée en l'éternel, si l'homme qui fait le jour chasse nos jours sans espoir de retour, si périssable est toute chose née, que songes-tu, mon âme emprisonnée? Pourquoi te plaît l'obscur de notre jour, si pour voler en un plus clair séjour, tu as au dos l'aile bien empennée? Da vidimo sad kako je preveo Kolja. Ako život tek dan je bez znaka, si notre vie est moins qu'une journée, u večnosti ako nam proleće, kupi dane, a vratiti ih neće. Ovdje imate jedno obkoračenje ili
ono što se zove enjambment na francuskom, si notre vie est moins qu'une journée en l'éternel. Znači, ova zavisna rečenica, zavisna kondicionalna rečenica, ne završava se sa stihom, nego prelazi u drugi stih, opkoračuje drugi stih, zato se to zove opkoračenje, ili na francuskom enjambment. To ste vi sve radili na prvoj godini, vi to sve znate, ja vas samo podsjećam. Onda dalje, to je prva kondicionalna rečenica i druga kondicionalna rečenica u stvari također predstavlja opkoračenje. Si l'homme qui fait le tour chasse nos jours sans espoir de retour. Sad ovo je, znači bolje da vam ja sad to kažem na srpskom, neće vam biti sasvim jasno. Znači, ako godina koja, u stvari fait le tour, koja kruži, koja prolazi, tera naše dane bez nade u povratak, druga kondicionalna rečenica, i treća kondicionalna rečenica, si périssable et toute chose née, ovde kako je preveo Sonja, ako smrtna na tlu sva stvar je svaka. Znači, ako je svaka, u stvari biće svako stvorenje, svako rođeno stvorenje, prolazno, périssable, propadljivo. Treća kondicionalna rečenica, ali vidite, to su sve ove rečenice, to nisu fraze, ono što se zove fraze, nego je to ona deo fraze. I sad dolazi glavna rečenica, to su 3 sporedne rečenice, kondicionalne, i sad dolazi glavna rečenica koja ima upitni oblik. Que songes-tu, mon âme emprisonnée? Šta misliš, moja zarobljena dušo? Kako je on to? Šta sniš, dušo? Duše sputan i pun mraka. On prvo duh prevodi, nije duša, trebamo na prizore, onda se malo udalje u toj želji za rimovanjem, jer ne može da bude duh, to je que songes-tu, mon âme emprisonnée, to je baš duša, zato što je to Platonova teorija o duši, a ne o duhu. Mogo je on tu da stavi šta sniš, dušo, sad ovo sputana ima sad jedan slog više, ali mogo je da izbaci ovo i. Ali ovo pun, opet bi puna i nikako mu ne bi bio broj slogova, zato je on stavio duše, ali tu izneverio smisao. Nije u pitanju duh, nego duša, teorija duše. Znači, šta misliš, šta dušo moja zarobljena? I sad dalje, niz upitnih rečenica. Pourquoi te plaît l'obscur de notre jour? Zašto ti se sviđa tama, sad ovo notre jour, ovde reč jour znači život. Jako bi ličilo na jedan oksimoron tamu našeg dana, ali nije, mislim može, ali u to vreme je jour značilo i život i on misli tu na život. Ali bi vrlo zgodno bilo kao oksimoron tama našeg dana. Znači, zašto voliš tamu našeg života? Si pour voler en un plus clair séjour, tu as au dos l'aile bien empennée. Ako za uzlet u ono svetlije boravište imaš na leđima krilo operjano. Sad ovo empennée treba, vjerojatno sam ja stavila ovdje empennée, ali to sam ja tu pesmu našla ja mislim da je tu možda da su oni pogrešili, ne znam šta, u izdanju izdavačke kuće Droz izašla je ova jedno sasvim baš kritičko izdanje, ali da kažem polukritičko izdanje ove zbirke pesama, Olive. I tu stoji l'aile bien empennée, ali treba l'aile bien empennée, empennée to dolazi od reči pena, penna koja znači pero na latinskom. A osim toga,
glagol postoji u francuskom rečniku, glagol empene, koji znači zadenuti pera, a pošto je u pitanju krilo, onda krilo operijano, to bi se moglo tako prevesti. Jer ti imaš svoja krila jaka. Ovu stroluku baš nije srećno preveo, ali sad dobro kritikujemo, ja ne bih znala tako da prevedem. Znači, šta znači ove, imamo upitne rečenice. I sad dolazi niz, dolazimo do terceta, gde pesnik kaže šta se to nalazi u svetu ideje. Ali da vidimo prvo još malo da razmotrimo ova dva katrena, prve dve strofe, dva katrena. Prvo imamo antitezu i uopšte cela zbirka je počiva na antitezi. I ne samo ova zbirka, i druge Jubilevo zbirke, kojega ćemo idući put govoriti, počivaju na antitezi. Imamo antitezu između kratkotrajnosti zemaljskog života i večnosti ideja, a nju naglašava i sama struktura strofe, koja je zasnovana, kao što ste videli, na kondicionalnim rečenicama nejednake dužine. Znači, pošto u odnosu na večnost, život je kraći od jednog dana i predstavlja samo jednu tačku. A na ovu antitezu nadovezuje se antiteza između cikličnog kretanja u prirodi, kružnog kretanja u prirodi, en l'éternel, c'est l'homme qui fait le tour, koji se u stvari kružno kreće, nije pesnički rečeno, ali mislim to znači. A, znači, s jedne strane imamo to kružno, ciklično kretanje u prirodi, koja se neprekidno obnavlja, znači život, smrt, život, smrt, život, smrt. A nasuprot tome imamo pravolinijsko kretanje, koje predstavlja tok našeg života. Znači, to je jedno veliko kružno kretanje, vasione i prirode, a tu je sad jedan mali deo, to je čovekov život. I to nama izgleda da je pravolinijsko, kao što nam izgleda, da je zemlja sad, da nije okruglo sad kad koračamo. To hoće da kaže Dubélé. A kosmos je ogromna sfera, koja se neprekidno kreće u krug, ciklično, između života i smrti, odnosno imamo razne smene, smenu dana i noći, smenu godišnjih doba, smenu života i smrti. Svaki život završava se smrću, ali se iz te smrti rađa novi život, tako da svet nikada ne umire. Svet se samo menja i u tom menjanju večno traje. A živa bića se, znači, kreću samo po malom delu te neizmerne sfere, te neizmerne kružnice. Pa je sa stanovišta bića koje tako, to kretanje pravolinijsko. I šta je to? Imamo rođenje, mladost, zrelost, starost, smrt. To je pravolinijsko kretanje. I to se odnosi na sva živa bića i zato pesnik upotrebljava izraz notre vie. Si notre vie est moins qu'une journée en l'éternel. Ako je naš život, ne kaže on si ma vie, kaže si notre vie. Znači, to je opšta stvar. Ili posle upotrebljava izraz toute chose née. Si périssable est toute chose née. Što se odnosi na sve. A jade zbog neostvarene ljubavi tu se pretvaraju u jade zbog smrtnosti čovekove, zbog kratkotrajnosti njegovog života, kako izražavaju tri hipotetične rečenice, tri kondicionalne hipotetične rečenice. Si notre vie est mon plus jour. Si périssable,
Si l'on qui fait le tour, si périssable est toute chose ne. A dužina, kao što ste vidjeli, dužina tih, nije to slučajno, dužina tih rečenica ne poklapa se sa dužinom stihova. Vidite, ta opkoračenja to pokazuje. I upravo ta nepodudarnost ističe kontrast između prolaznosti bića i velikog kosmosa i izražava nemir toga bića koje osjeća da ne može da izmakne neumitnosti toga zakona, opšteg zakona o čovekovoj smrtnosti. I, naravno, biće želi da se izdigne iznad toga. Znači, koje još tu slike imamo? Biće se osjeća kao zarobljenik, zarobljeno. Que songes-tu, mon âme emprisonnée? Duša je zarobljena u tebi. To je platonizam. Znači, tu se u glavnoj, toj upitnoj rečenici, tema zarobljenosti, pojavljuje se tema zarobljenosti. I upravo njom se završava ta duga, složena rečenica koja obuhvata 5 stihova. Znači, tu imamo opkoračenje i na nivou strofe, ne samo na nivou stihova, nego i na nivou strofe, jer se rečenica ne završava sa prvom strofom, nego zalazi u drugu strofu i tu se završava. A upitni oblik rečenice ukazuje da je ishod te života, čitave te pustolovine možda moguć, povoljali smo, ali neizvestan. Jer to upravo zato postoji taj upitni oblik. E sad, idemo dalje, to je sad dole, ušli smo u drugi katren, koji se sastoji iz ovog pitanja, iz prethodnog katrena. I sadrži mogućnost oslobađanja iz te tamnice. Tako su tu upitna rečenica, ali zašto? Znači, mogla bi duša i da to promeni. Pourquoi te plaît l'obscur de notre jour? Znači, zašto ti se sviđa tama našeg života? Kao što sam rekla, si pour voler en un plus clair séjour, tu as au dos l'aile bien empennée. Znači, ako za let u svetlije boravište imaš krila operjana. Znači, imamo novu antitezu, to je antiteza tame i svetlosti. Tame koja se nadovezuje na motiv tamnice i sa njom izražava smrtnu prirodu ljudskog postojanja, i svetlosti koja nagoveštava mogućnost prevazilaženja toga. A to prevazilaženje može da omogući samo uzlazno kretanje uvijek ka visinama, ka duhu, ka svetlosti, samo to kretanje, a ono je izraženo platonističkim slikama leta i krila. Krila duša je predstavljena kao krilato biće, znači može da poleti, može da se uzdigne u viši svet i u tom višem svetu će izbeći prolaznost. Ali naravno to nije dato svima, nego samo tako i kod Platona, može to svako. Nego onaj ko ima to operjano krilo, nemaju svi to. I ovaj drugi katren nema obeležje kolektivnog iskustva, kao što je bio slučaj sa prvim, nego obeležje pojedinačnog iskustva, jer on kaže mon âme emprisonnée, moja zarobljena duša. Nije toute chose ne, nego je moja zarobljena duša. Znači, njegovo lično iskustvo pesnika koji se tako izdiže kroz svoju poeziju. I pesnik se, znači, obraća samo svojoj duši koja ima na leđima operjana krila, l'aile bien empennée.
U prvom tercetu naslućuje se mogućnost ostvarenja te želje za željenog cilja, ili uzdizanja u svet ideja. Šta kaže pesnik? La, evo i sad ovdje imate, u prvo dva stiha imali ste nagoveštaj kretanja, ili bar moguće kretanje. A ovdje imate mirovanje, zaustavljanje, pesnik se zaustavlja. La, tamo, la, se ponavlja. Anaforično ponavljanje. Là est le bien que tout esprit désire, là le repos où tout le monde aspire, là est l'amour, là le plaisir encore. Znači, tamo je sreća, dobro, le bien, que tout esprit désire, koju svaki duh želi, tamo je spokoj, kome svet teži, tamo je ljubav, tamo zadovoljstvo. Vidim se da se podsjetim kako je to Kolja, kako je Kolja preveo. Tamo slast je koju, dobro, nije loše, tamo slast je koju svako želi, lepo u ritmu, bravo, tamo mir je stvoren za svet celi, tamo ljubav sa čarima pravi. Naravno, slobodan prevod, ali nije tačan, za razliku od onog duha. Evo i sad, opet se na kraju obraća, on kaže duše, a treba dušo. Znači, ovde se zaustavlja to kretanje. Zašto? Jer tu je sad tu je željeni cilj. Tu je rajska svetlost. Svetlost ideje, spokojstvo, radost, sreća, sve to tu, u svetu ideja. I sad imamo drugi tercet, tu je sad kraj toga puta, dostizanje toga cilja, koje naravno nije ga pesnik dostigao, ali moguće ga je dostići. Là, ô mon âme, au plus au ciel guidé, tu pourras reconnaître l'idée de la beauté qu'en ce monde j'adore. I ovdje opet imate okoračenje. Tamo, o dušo moja, do najvišeg neba dovedena, moći ćeš da spoznaš ili prepoznaš ideju lepote, evo ga okoračenje, koju na ovom svetu obožavam. I vi tek u poslednjem stihu vidite da je to ljubavna pesma. Inače, ovo ne biste govori o ideji. Sad ovo on obožava na ideju lepote, koju lepotu, zemaljsku lepotu, obožava. A ovo željeno, u stvari, željeno spokojstvo, željen mir, u stvari to uranjanje u onom što je vanvremensko, ono što prevazilazi prolaznost ljudskog života, to je izraženo pojmovima mirovanja, spokoja, sporijim ritmom. La, o, mon âme, au plus au ciel guidé, znači sporiji ritam, znači mirovanje. A opet se taj usporeni ritam na kraju ubrzava. Tu pourras reconnaître l'idée de la beauté qu'en ce monde j'adore. Znači, ubrzava se u poslednjem naporu koji duša treba da učini da bi stigla do konačnog odredišta. Vidim samo, evo ga, kaže, tamo duše što na nebo letiš. Sad bi mogao ovde dušo, ali nije mogao jer je tamo upotrebio je prethodno reč duh, mesto duša. A inače ovde bi lepo po broju slogova, tamo dušo što na nebo letiš. Ideju ćeš lepog da osetiš, koju ovde na svetu ja slavim. Može. Nije lako prevesti u stihu,
a da se sve sačuva i višestruka značenja nekih reči, nekad prevodilac ili onaj koji prepevava mora da se opredeli za jedno značenje, znači samim tim osiromašuje tekst. To se događa i kad se prevodi prozni tekst, znate, imate pisaca koji vole da se poigravaju dvostrukim, čak višestrukim značenjem reči, a onda kad to prenesete na srpski, nije to, prosto ne može, ili nekad se i nađe, nekad se ne nađe lako, nije lako prevoditi, a prepevavati još manje. Tako da ja ovo što kritikujem bolji prevod, ja to radim bez ikakve zlobe, bez želje da ga kritikujem, nego da prosto vama ukažem da ne može da bude duh, nego mora duša, zato što je u pitanju Platonova teorija o duši. Znači, ona ideja kojoj teži pesnik, otelotvorena je u lepoti, u zemaljskoj lepoti, u lepoti koju on na ovom svetu obožava. Quand ce monde j'adore. Znači, više nije u pitanju nezadovoljstvo u tamnici zemaljskog sveta, u tamnici tela, nego izmirenje sa tim svetom koji se sad pojavljuje u novoj svetlosti. To više nije prolazni svet, nego svet preobražen metafizičkim iskustvom, pesničkim iskustvom sa nebeskom lepotom, kako su neki kritičari isticali. Kritičari takođe ističu da je ovaj sonet neka vrsta mimeze i realnog, kako oni izražavaju to, odnosno ukazuju na savršen sklad između misli, zvuka i ritma, kao izraza neizrecivog, to je, znači, rana najava simbolizma koji je tome težio, znači, krajem 19. veka. A to je, znači, izražena ta težnja duše da se vrati u svet ideje. E sad, šta se ispostavilo, šta nam ukazuju? Ja sam vam rekla da kad smo govorili o manifestu, rekla sam vam njihov odnos prema imitaciji. Odnos prema imitaciji bilo antičkih pisaca, bilo italijanskih pesnika i pisaca. Tako da su neke pesme velikih pesnika, da ne govorimo o onim manjima, Plejade, Velea i Ronsara, gotovo prevodi, gotovo doslovni prevodi velikih uzora, bilo antičkih, kazala sam Horacijevom, Exegi monumentu, italijanski. Sad ovde je otkriveno, nije to, pesnici ništa nisu krili kad su tako uzimali od svojih predaka ili od svojih, jeli, da kažem, nije su narodnika i onih iz drugih država, one pesama pesnika koje su cenili, čija je inspiracija u stvari odgovarala i njihovoj inspiraciji. Pa, ova pesma je, kako se ukazuje, to ćete naći kod Lagarde-Michara, ako možete naći, ćete vrlo zgodan tu Lagarde-Michar, ona istorija književnosti, gde imate ove pesme, nemate ovakvu analizu, ali imate i tu, imate i komentare, pa možete da, tu će se pročitati, a i u drugim, mislim, u drugim zbirkama, čak u drugim istorijama književnosti, u drugim tekstovima o Dubeleu, kao i u samim zbirkama Dubeleovih pesama, pre svega ove zbirke, uvek ćete naći, uvek onaj ko je uredio to, ukazuje koga je pesnika imitirao Dubeleu. Pa on je sad tu imitirao pesnika, italijanskog pesnika Bernardina Daniela. To je imitacija jednog soneta Bernardina Daniela. Tako da i tu sad i navode
originalu navode taj sonet i možete vrlo lepo da vidite koliko je on tu imitirao. Ali ipak se smatra da ovaj sonet ima originalnost koji je zasnovan upravo na tom uspešnom izražavanju neizrecivog. Le symbolisme avant la lettre. Ali danas se to zove intertekstualnost ili transtekstualnost. Recimo, Gérard Genette, čuveni teoretičar književnosti, u svojoj knjizi Palimpsesti, govori o raznim oblicima te transtekstualnosti i intertekstualnosti. On pravi razliku. Transtekstualnost ima opštije značenje, a intertekstualnost je jedan vid transtekstualnosti. Tu svrstava, tu nabraja koje su sve vidovi transtekstualnosti. Jedan od tih vidova je plagijat. Ali on ne govori o plagijatu ovako kako se govori kad je neko plagirao nečiji doktorat, nego govori kao jednom književnom postupku. On to naziva književnošću drugog stepena. Znači, danas je ta intertekstualnost vrlo prisutna u modernoj književnosti. Naći ćete puno tih i imenovanih i neimenovanih i skrivenih i eksplicitnih citata. I niko to, sad se to drugačije shvata, mada sad postoje tu i autorska prava, pa se sad insistira da pisac koji se poziva na drugog pisca da to označi, da ne krije to. U svoje vreme je bio veliki skandal oko Danila Kiša, gde su mu zlobnici pronašli citate koje on nije stavio pod znake navoda. Ali tad je u stvari i počela ta moda citiranja i skoro je izašla u našem prevodu jedna knjiga belgijskog frankofonog pisca Carmela Vironea pod naslovom Battre les cartes, gde on, to jest knjiga koja je sva u intertekstualnosti, svaka to je zbirka ovih novela, od kojih se svaka poziva na nekog autora. Ali on je na kraju knjige vrlo pedantno naveo na koje se autore poziva. Znači, nema. A to je zbog autorskih prava. Znači, s jedne strane se uzimaju i smatra se da je to sasvim legitimno da se uzimaju elementi od drugih pisaca, da se naravno tumače na drugačiji način, da se ti citati aktualizuju u novom kontekstu i dobijaju novo značenje, smatra se to normalno, ali opet s druge strane može da ih tuži autor ako je živ, često nisu živi pa ne mogu, onda se navodi na koga se poziva. To je slučaj i sa, evo, to je sad sa Dibeleom, naravno u 16. veku to nije morao da radi, ali nije ni krivo. Nikomu to nije uzimao za zlo. I uopšte ova zbirka Oliv imala je velikog uspeha, petrarkizam je postao moda, tako da se u Francuskoj ubrzo pojavljuje čitav niz zbirki pesama u tom duhu. Recimo, Ronsard objavljuje zbirku pod naslovom Amour, ljubavi, ili Pontus de Thiard objavljuje Erreur amoureuse, ljubavne zablude. Ili Etienne Jodelle objavljuje Diane, naslov, isto ime je u naslovu. Ili Jean-Antoine de Baïf objavljuje Méline i tako dalje. Svaka od tih zbirki predstavlja slavljenje neke žene, odnosno imena neke žene. Da li je stvarna, da li je imaginarna, nekad su i stvarne, nekad imaginarne, ali u svakom slučaju to postaje moda i sad tu pišu i razne i loše pesme, svakakve pesme pišu. I to je možda i navelo Dubelea na reakciju, a to odgovara i
suprotnom talasu, da tako kažem antipetrarkističkom talasu, koji se pojavio 50. godina 16. veka i koji dolazi do izražaja u Dubeleovoj satiričnoj pesmi protiv petrarkista, contre les petrarkistes, koja ismeva preteranu upotrebu hiperbola, metafora, poređenja i uopšte petrarkistički postupak koji počiva na obožavanju žene, na obogotvorenju žene. Tu pesmu on je napisao 1553. godine, a uneo ju je u zbirku Divers jeux rustiques, razne seoske igre, koju je objavio 1558. godine zajedno sa one druge dve zbirke pesama koje je napisao u Italiji. Evo kako on tu kaže: J'ai oublié l'art de pétrarchiser, je veux d'amour franchement deviser. Znači, zaboravio sam veštinu petrarkiziranja, to jest pisanja u petrarkističkom duhu. Hoću o ljubavi iskreno da govorim, sans vous flatter et sans me déguiser, bez laskanja i bez prerušavanja. Ceux qui font tant de plaintes n'ont pas le quart d'une vraie amitié. Oni koji se toliko žale, nemaju ni trunke prave ljubavi, ne osjećaju ni malo prave ljubavi. Comme leurs yeux, pour vous faire pitié, jettent de larmes feintes. Koliko njihove oči, da bi izazvale vašu samilost, bacaju, liju lažnih suza. Znači, on tu pokazuje koliko, ali on tu u stvari, ako budete, sad nemamo vremena naravno da to analiziramo, to je dosta dugačka pesma, ali vidjet ćete da on tu svaka ovo upućivanje na neku petrarkističku sliku ili metaforu ili neko preterivanje hiperbolu upućuje na neku njegovu sopstvenu pesmu. Znači, on time parodira ne samo pesme, poeziju drugih pesnika, nego i svoju sopstvenu. Sad, to je dugačka, ali onda poslednja strofa gde je poenta. Si toutefois Petrarque vous plaît mieux, ako vam se Petrarka ipak više dopada, je reprendrai mon chant mélodieux, ponovo ću preuzeti svoju melodičnu pesmu, et volerai jusqu'au séjour des dieux, i uzleteću do boravišta bogojeva, je li tako, to je i pesma o ideji, d'une aile mieux guidée, krilom koje će biti bolje vođeno. Znači, vođeno ne više platonizmom, nego, kako? Evo što on kaže, la, evo ga ovo la, koje se ponavlja u onoj zbirci, dans le sein de leur divinité, je choisirai 100 000 nouveautés, dont je peindrai vos plus grandes beautés, sur la plus belle idée. I evo sad ovde ironija dostiže kraj. Tamo, la, u središtu, u srcu njihovih božanstava, izabraću 1000 novina kojima ću, novih izraza, to hoće da kaže, kojima ću oslikati, prikazati vašu najuzvišeniju lepotu, sur la plus belle idée, koja potiče od najlepše ideje. Vidite, on tu sad ironično govori o svom sopstvenom pesničkom postupku, odnosno parodira sopstvenu poeziju, ne samo ovu pesmu, može se naći niz, naravno, treba vremena, ali koga interesuje može da traži. Znači, to on sad na svoj... Međutim, vi biste sad rekli, gle, on se udaljio od Petrarkizma. Ali on se vraća
petrarkizmu i platonizmu. U poslednjim sonetima, koje će uneti u zbirku Regret, to je sve ono što je napisao u Italiji, a koji su posvećeni princezi Margeriti. Znači, šta sad to znači? Koja je idealna žena? Princeza Margerita. Znači, princeza, tu očigledno i nema nikakve ljubavne pretenzije u odnosu na nju, suviše ona daleko, ali to nije ni važno. Ona predstavlja taj ideal kome se teži. Znači, ona je njemu nedostupna. Inače, mislim, taj element nedostupnosti, drage, je pokretač ove poezije. Postaje podsticaj za ljubavnu poeziju u duhu platonizma. Znači, to ne mora da bude u pitanju stvarna zaljubljenost, a može da bude. Imate, recimo, Agripa d'Aubigné će takođe napisati jednu zbirku ljubavnih pesama koje su posvećene Dijani Salviati, u koju je on stvarno bio zaljubljen. Ali nije mogao da se oženi jer je on bio protestant, a ona iz katoličke porodice. Ali dobro, to ćemo... Znači, videli ste sada na primjeru Dubelea šta je, kako izgleda petrarkizam i platonizam. A idući put, ne znam samo kad će to biti, to zna Milica, vidjet ćemo sad ove druge dve zbirke. I vidjet ćete, ako vi dobro naučite i pročitate ove pesme i savladate dobro Dubelea, onda će vam lako biti drugo da čitate. Sve ćete to naći i kod drugih pesma. Možda na drugi način, recimo kod Ronsara imate i nešto sasvim suprotno, imate epikurejske tendencije koje se mešaju sa platonističkim, ali to će vam pomoći da sve lepo shvatite. A i kasniju poeziju, vidite, nije to, sve se nalazi, ovo sve nagoveštava ono što će biti u budućnosti, samo treba naravno to gledati, tumačiti. Eto, to bi bilo za danas.